da kažem da ovu seriju, mislim, njene prethodne sezone, Meso i Kosti, toliko volim i toliki sam bio fan da sam ih gledao i po nekoliko puta, čak sam i ovu Maksića tjerao da mi donosi rekvizite sa snimanje i majicu, tako da mi je sve što se tiče ove serije i ovog projekta bilo izuzetno izazovno i izuzetno sam bio motivisan zato što stvarno oni su, čini mi se, u prethodne dvije sezone toliko podigli ljestvicu da nekako imao sam posebnu odgovornost kada je u pitanju ovaj projekat. Tako da eto, nadamo se da nismo iznevjerili što se tiče kože. Gradio sam lik tako, komunikacija sa Hajdukom je bila toliko divna i toliko možda čak ne svakidašnja u današnjem poslu, da je to išlo, da kažem, vrlo lako kroz probe, kroz našu predivnu komunikaciju koju smo ostvarili prije početka snimanja, što je takođe možda neobično za snimanje kod nas. Imali smo puno proba, razriješili smo sve dileme za stolom, sva pitanja i sve nedoumice, tako da čini mi se da smo na snimanju došli relativno spremni koliko možemo doći. Tako da Hajduk mi je pomogao sa raznim nekim referencama, kako filmskim, tako u literaturi. Sve je to nama, tako i životni, naravno, pošto on je ovako ima puno tog iskustva. Uličnog, ali ne da ga on prošao, nego čini mi se da se da dosta poznaje tih ljudi koji su se kretali u tom svijetu, tako da eto, malo ja, malo on, malo partneri, malo set i čini mi se da smo došli do nečega. Dopali su mi se generalno svi likovi, nekako nisam se, dok sam čitao scenariju, nisam se trudio da izuzimam sad neki poseban lik, fokusirao sam se naravno na svoj, tako da stvarno moj mi se najviše dopao, zato što je prosto moj. Da bih gledao druge, bilo bi kao da sam malo nezadovoljan i tako dalje, rasipao bih energiju na neke druge stvari, tako da stvarno moj mi se najviše dopao, ali generalno pratio sam cijelu priču i priča je ta koja mi se najviše dopala, zato što kada je priča dobra, ne možeš da izuzmeš jedan lik, on je dobar ili ovaj malo gori od drugog, nego cjelokupna priča je toliko zaokružena i toliko je i likovi koji se, kako bih rekao, pojavljuju na blic, vrlo kratko, i oni su čak zaokruženi, imaju neku svoju poentu. Tako da mislim da je u tome snaga ove serije i ovog projekta, zato što stvarno je podržana jednim, u dramaturškom smislu, jednim jako dobrim tekstom. Malo me sramoti da pričam, jer kao ajde, uvijek govorimo sve najbolje o projektima, ali zaista na ovom projektu mi je bilo toliko divno. Ekipa je bila kao da sam je ja skupio, od vozača pa do Hajduka, do svih ljudi na setu su stvarno svi bili toliko prijateljski nastrojeni. Prvi dan kad sam došao na snimanje, nisam imao utisak da mi je to prvi dan snimanja, nego kao da sam već tu godinama se imao, tako da nekako suvišno mi je pričati da kako mi je bilo na snimanju. Dovoljno je da smo mi sada i kad se završilo snimanje nastavili da se družimo i da se gledamo i da pijemo kafu i da razgovaramo o nekim temama koje apsolutno nemaju nikakve veze sa ovim poslom, tako da mislim da to dovoljno govori o tome.